drago nam je da učestvujemo, prvo da smo i izlagači na ovom sajmu, a izašli smo sa mašinom i kao Antika i kao Biro Exim sa Rico Pro C7500, kao što ste rekli, koji je izašao u decembru prošle godine. Tako da mašina pruža mnoge neke nove mogućnosti, kao što je na primjer i sam format papira i veća gramaža, sami bolji kvalitet štampe, tako da smo sad, evo, za sada smo zadovoljni kako ide i kakav je odziv i kod ljudi i kakvi su generalno utisci. Da, u standardu, znači bela, clear, neon boje, tako da stvarno kada se odradi otisak i kada se napravi dobra priprema, taj koloritet je odličan, perfektan. I zlatni srebrna, da. Pa jesmo, imamo i mi naš showroom i u Novom Sadu i u Beogradu, tako da neki su ljudi već videli, neki tek treba da dođu, da vidimo kakve su sad i reakcije i posle sajma, tako da, ali uglavnom radimo na tom. Hvala vama.